Objekat osnovne škole Aleksa Šantić u Gajdobri prethodnih godina je u dosta lošem stanju. Toaleti, plafoni i pojedine učionice sada su već dosta oštećeni, a u proteklom periodu nekoliko puta je pokretana inicijativa za njenu rekonstrukciju. Direktorka škole, Rajkica Zubac, za portal BAP Vesti rekla je da je idejni projekat završen, odobren i da je u toku pribavljanje svih neophodnih dozvola kako bi počeli radovi na kompletnoj rekonstrukciji. Evo, prvo nam recite kada je izgrađena ova škola u Gajdobri i šta je to do sad rađeno na ovom objektu? Pa škola je izgrađena 1906. godine i stvarno iz perioda Austro-Ugarske. Do sada su bile neke promene. Ja sam ovde od 1. januara i nisam baš nešto upoznata. Bila je promena stolarije i to je bilo sve. Bilo je pokušaje više stvarno od 2014. u dva navrata i to ozbiljnih pokušaja, ali na kraju nisu prošli da li tender, da li već ne znam šta, uglavnom ostale na tome. Od prošle godine direktorica Branka je to pokrenula i dobili su odobrenje, dobili su novac, pokrajina stala iza svega, shvatila je da je objekat stvarno u lošem stanju, pa smo krenuli u postupak prvoidejnog rešenja koji je pre jednog desetak dana prošao u Kancelariji za javna ulaganja. Bili su oduševljeni, projekat je stvarno fantastičan, ovo će biti škola jako lepa. I sada smo u fazi prikupljanja sve moguće dokumentacije, misleći na dozvole komunalne, elektro, što se više i ne razumijem to. Šta je to, koje su to mesta koje su najkritičnija u ovom objektu? U ovom objektu ima jako puno kritičnih mesta. Imamo čak učionicu koju ne koristimo, zato što je pod propao do podruma. Vidjet ćete, kupatila su u jakom WC, odnosno đački u jako lošem stanju. Zatim plafoni, podovi, sve. Ne znam šta bi drugo rekla, ali je zrela za kompletnu rekonstrukciju. To je samim tim nju i činilo na neki način i nebezbednom za boravak dece. Pa svake godine vidim ja da su direktori pozivali građevinskog inspektora i oni su konstatovali da jeste škola u lošem stanju, ali ništa to nije bilo sad da su deca. Mislim, niko ovde ne bi išao na svoju štetu i da kaže da je nešto bezbedno, a da nije. Ono što ste istakli u razgovoru jeste da ste iznenađeni u stvari da škola nije pretrpela veliku štetu nakon nevremena. Jeste, kada smo 22. ujutru došli ovde da vidimo kakva je situacija, ja sam očekivala da je nema na mestu, s obzirom koje je nevreme bilo, ali je krov pretrpeo najviše štete, s tim da opština, trenutno smo u radovima, jedna učionica koja je inače bila oštećenija, malo se više plafon oštetio i došlo je do prokišnjavanja, ali s obzirom na nevreme, nije tako strašno bilo. S tim da je u Novoj Gajdobri objekat, koji je takođe naš, više stradao, pogotovo od zabavište predškolsko. Tu je krov ceo dignut, pa je došlo do prokišnjavanja, ali ja stvarno moram da se zahvalim lokalnoj samoupravi, Mladenu Lučiću, koji je skupio ekipu Gojka Kuljića sa svojim sinovima, došli su, odradili sanaciju krova. Inače se oni rade s time, inače ne bi dozvolila da neko radi nešto za što nije stručan. I sanirali su krov potpunosti, tako da tamo je sad situacija super. E onda kad je izašao konkurs od pokrajine, ja sam rešila da učestvujem na konkursu za krečenje škole. Jer bilo je prokišnjavanja i tamo je bilo vreme već za neke radove. Tako da smo dobili sredstva, 970.000, i evo sad očekujemo kad će tamo da se krene, da se to odradi. Koliko đaka pohađa konkretno ovu školu u Gajdobri, a posle ćete reći i u Novoj Gajdobri? I ono što je zanimljivo, a spomenuli ste, iako rade u teškim uslovima, ova deca su dosta uspešna. Pa ovo se sve radi zbog njih. Vidjet ćete kakvi su uslovi, a deca su fantastična. Ja mogu da se pohvalim da smo prošle godine za dan škole podelili 47 nagrada, jer su učestvovali na svim mogućim takmičenjima. Imamo sjajnu decu, sjajni kolektiv koji stvarno se trudi da u ovako teškim uslovima ostvari neke rezultate. Prošle godine smo imali 220 učenika, ove godine 213, nešto manje. I još nam recite kada bi trebali početi radovi na rekonstrukciji škole? Na rekonstrukciji škole ja ne mogu ništa
zvanično, niti ovako nezvanično i po nekoj mojoj proceni, s obzirom da sam u kontaktu sa arhitektama i sa ljudima koji to rade, planovi će, pretpostavljam, negde u novembru biti gotovi. Kad najđe zimski period, ne verujem, znači ja očekujem nešto od proleća, malo da će se krenuti. Meni je bitno da je ovo sada sve, da se odradi na vreme, da se taj novac iskoristi, da ne bi kancelarija rekla ništa niste uradili pa da vrati novac, nego sve radimo pa ćemo videti. Ali se nadam, sledeće godine, ako Bog da, da se počne. Prema rečima naše sagovornice, projekat je finansirala pokrajinska vlada, a sredstva za rekonstrukciju obezbedit će Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine.